Tanci, brate, non stop, mislim, imaju bele cali, tanci dođu pa kao flaše, pa kao, kao ludilo, ovo, swag. Ono. Swag. Swag, je. Yeah. Ali ovaj, tu kad smo išli u malu sluzu zgrada i sad bila je ta gajba, ali ne znam zašto nije to baš zaživelo i to je kao, znaš, kao ovaj pub, tako da. Je uređeno. Da, rekao sam. Mnogo je lepo. I ta, ono, 80. Ali to ljudi, bukvalno ono, su svi sa svima igrali, znači nije, baš je nekako ono domaća atmosfera da. Bila. I ono svi kao, fazono, eko, eko, znači, sa svima igraš, znači nema ono... Da, da, znaš, kao da nisi tako je u Brazilu. Beogradu, znaš, kao da nisi u... Ja u Brazilu izađem u taj neki kao njihov bar, oni imaju te barove, oni imaju, mislim imaju oni klubove, ali te barove smo mi išli kao ovde, uživo ovaj, brazilska muzika, ja odem do WC-a, odigram sa njih šestoro do WC-a. Okreću te, ja je rekao, da me napije, ne, kao, i onda idem, pa, znaš, kao, samo do WC-a je. A ovaj, taj, da, hip-hop klub... Gde si bila, u Rio? Ne, u Sao Paulo. I taj klub u Pragu, taj M1, preko puta imaš kao neki brza hrana, meksička brza hrana. Burrito, ludila, znaš, naće svi se. I ovaj, ti si mi, volim bi unutra kad bi mi ja napolje, jer hodim na ručka, znaš što, jedemo ja ovom sače dođe. Ja ulazim unutra, ono ide, arkanoviti krovid. Čako staje, jer ko sam ja luda, rako... Tušira se neko, jel? Tu u Pragu? Da. Ja pitam, ove momke što radi, odakle ste vi, kažu, češki tu. E, Miljana, su te pitali za Češa? Ne. Ja rekao, šta je ovo, kakva muzika, a, znaš Milan... čija ovo možda? A da, kao radio je tu jedan Srbin i nama se ako sviđa ova vrsta muzike i mi to nosa puštamo. Rekao da ja snimila, ono kao, znaš. Kao meksički restoran, Česi rade, ne drži Srbin, ništa nego radio neki dečko Srbin. Kaže, on nonstopno pušta tu muziku i četnički kao pese i kao, ja kao vam rekao, šta rekao, puštaju ovi veze sve, znaš, ona atmosfera, kao Arkanovi, Tigrovi. Grad ovdje. Ja rekao, slobodno sam prst, onako dolazi, onda čuješ, rekao, šta je ovo? Grad, Prag. Ne, no, najlepši grad. Baš sam jučer rekla, slobodno, Jarko, vidi nam super. Njegova porodica najbliža je tamo. A ja sam išla pet puta prema što sam njega upoznala. Išla sam sa fakultetom. Prvo sam počela da idem, ono kao, tri godine sam imala besplatno, posle sam bila absolvent, pa nisam. Ali tri godine sam bila, imala besplatno kao 30 najboljih studenata Beograda. Prijeviš se, imaš ono prosek i sve i dobiješ kao besplatno da ideš. Ja imala tri godine zarada ništa. Ovaj... Znam da su kao ekskurzije išle kao u Pragu. Da, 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 to sam. I ja tako sam otišla to kao sa studentima. I onda sam dve godine išla kao absolvent isto sa studentima, sa njima isto, istom ekipom, pošto uvijek idu isti vodiči, ja sa njima sam imala postala i većinom ista ekipa ide. I onda sam išla plaćala tipa 99 evra za ljude koji žele sa strane. Moj najbolji drugar iz Renjanina išao sa mnom. A ja sam plaćala 70 ili 69 za nas kao studente, koji smo absolventi, pa kao 69, a za 99, kao tri noćenja. Autobusom se ide. Dobar hotel. Mislim, hotel ono van centra, ali tamo je sve metrom tipa 10-15 minuta, da. Znači smiješno. A koliko treba autobusom? Pa treba jedno 10-11-12 sati. Od 9 do 13, zavisi granica, zavisi vremenski uslovi, sve. I ovaj, ali ono, ideš pravo, ono, sprdnja u autobusu i okej. Okay. I išla sam tih pet puta i onda upoznam Slobodana. Poznam njega i prvo večer kad smo pričali i sedeli u tom restoranu, pričamo mi i on meni kaže kao, on je živio u Pragu. On je živio u Pragu, tamo radi ono, sezonskih preko leta, znaš. Kod tog zeta i to, znaš. Pošto tamo mu je samo dva brata i sestra. I tetka, deča. I ovaj, i kod njih je bio i... Ja se što izazljubila, a ja Prag obožavala, znači obožavala. Znači to je jedino mesto da sam svog vraćala. Ja odam u svugde jednom, bila sam ja i u Monte Carlo i... Dobro, niti sam bila više puta, ali igram slučaje. Ovaj, i pritom sam ja pre toga već letela, ja sam bila studiradesa pre toga. Znači ja sam bila studiradesa kada sam studirala. Pre Slobodana. I ovaj, ja sam sve proputala, cijelu Evropu, ali jedino sam se Pragu uvek vraćala. I nikad, nisam išla nikad u Prag, nisam išla nikad letela, nego sam samo išla tako preko, igrom slučaj niko nije letao. Išla sam preko ovaj, studenta. I, ovaj, i onda kad sam čula ja ono kao Prag i ja onda smo mi otešli prvi put zajedno autobusom jer nije bilo letova. Onda tek sledećeg godina je bio uveden let
kada je počela Air Srbija. Nije bilo letova pre toga. A kako su ljudi? Pa hladni su onako. Jebote, mi ispred zgrade, da, nismo imali kredite da nas isključe telefon, nismo mogli da, a nismo znali tačno, pošto nema koji je broj, da smo kod njegovog brata. Nema ime, prezime, nema ništa i ne znamo koji je sad, znaš, a bilo je tipa 8 uveče. 8-9 uveče je bilo. Ispred zgrade, mi sa kesama, ono, shopping, znači što da kupamo stvari. I sad ne znamo gde da zvonimo, ko je, šta, da li je to, nije to. I neki čovek dolazi i otključava, znaš, da uđe u zgradu i mi s njim, ne, lupi, ne da. I još jedna se poslažala s njim, neće da ti da uđeš u zgradu. Kod nas su i te pustili, znaš, ono kao, kogod, ili zvoniš nekom, ej, zaboravio sam ključ, pustiš, znaš. Neko njih ne može, nema pušta, mislim, ja to sad, znaš, poštujem ja se, tako i treba. Tako i treba, ali ja sam iznervirala šta ti rekao, mene neće, pa rekao, znaš, šta mi ličimo, mi momak i gledaju, kada oni se, sad imaš tu raznih prevaranata, znaš, ono, ljudi rade što, neće, niko ti veruju, ne zna te, čao. Ima dosta i turista stranaca. Naravno. I pritom tamo imaš jake mafije, znaš, malo je tamo razvijen kriminal, znaš, u Pragu, baš je razvijen kriminal. Te kako razvijen, znaš. Od šanera do droge, do prostitucije, tamo je legalizowana prostitucija, ali, znaš, i te lake droge, kao, znaš, ali to nije ništa, znaš. Na ulici crnici, znaš, koliko crnica ima u ulici, prodaju drogu. Baš dosta. Prodaju drogu i kao, man, come here, man. Onda imaš neki klub Nebe, se zove, u centru. Jedan i dva, Nebe, jedan, Nebe, dva. Mislim, su mi samo po jedan, Nebe, dva smo išli. Cool je klub skroz i tamo uvijek imaš, nađeš mjesta da sedneš. Rekao ko sedi, svi igraju tamo, nema, znaš, ono kao se parepa, kao, znaš, kao gledaš, pa kao što naručiš flašu i to. Naručivali smo mi, da što nam se bilo puno. I pritom se desilo, smo Slobodan i ja bili, i desilo se da je u tom trenutku su bili naši drugovi iz Beograda na nekoj utakmici, pa smo skupili njegove drugove koji žive u Pragu. Između ostalog, jedan je Rimenac, jedan je iz Kazahstana, jedan je bio iz... Iz Pičke materne. Jedan je bio... Čečen. Čečen, Kazahstan, Čečenac, Kazahstanac, Jermenac, Slovan Srbin. I bio jedan... Nije bio Rus. Znači, sve kao glavne mafije da su, znači, ono, sve skupina društva, znači, haos, pa su nešto pokačili, bili u klubu s nekim, pa što već. Ne, sledeće već. Tamo je jermenska i kazahstanska mafija jedna od najjačih, pa čak i dobro Čečeni. Da, ali oni su Jermenci. A Kazahstan je fazon, ono, to su ono kao, izgledaju kao Kinezi, kao Ruski. Da. Slično. Ali ovi, taj Jermenac i taj Kazahstana, oni su tu odmalena fazom, znaš, odrasli. I oni se druže sa tim Srbinom, čija mama drži restoran gde je Slobodanov brat, taj od tetke, menadžer. Tako se oni svi znaju. I druže se i svi smo slično godište. Od 87. do 91. Jer Slobodan je sa njima se znao pre nego što sam upoznao mene. I onda kad sam ja došla, upoznala sam ja njih. I onda smo to već izašli svi mi zajedno. I taj Jermenac ima tu sestru s kojom sam ja, kod koje sam ja posle išla u Prag sama. Pa smo izlazile i taj Kazahstanac ima sestru isto. I to društvo iz Beograda nam došlo, naše društvo moje Slobodanovo, društvo iz Beograda, utakmica neka i mi se skupamo izašli u te klubu. Ludilo bilo, ludilo. Igrali svi, pa neki italijanski kakao. Znaš na pesma? I don't care, I love it, I love it. Mi svi skačemo sa nama, kao ajde ja, kao mi ajde, kao, znaš, ova ludila, jedno pokoj smo se proveli, skakali svi na podijumu. Ti tamo i ne sećaš da piješ. Znači, svi igraju, zezaju se. Ono, cevče jedno piće i to je to. Ja se sećam, ja izašla sa drugom, moj najbolji drugar, ja bio mu rođene, ja ga častila da idemo kao u Prag. 99 evra, ide kao. I ja ga vodila prvi put išao tada u inostranstvo. Mislim da sad jedini nikad više nije, sem Crne Gore, nigde nije išao više. I Temišvar. Išao u Prag i ja ga vodila. Baš mi je bio tada rođendan. I mi izađemo, odemo,
krenemo metrom i u metrou subota veče. Metro i metro ti je pun subotom, petak, četvrtak, petak, subota, pogotovo petak i subota. Ljudi koji, znači od 10 uveče znaš da ide u grad. I svi piju. U metro uveć, ono. Spremljeni, ono, devojke, štikle, ludilo, ono. Kao da si, ne znam ja, ušao u neki metro koji te vodi u klub, a ne u, u centar. Sad svi idu, znaš, svojim poslom. I I, što u metro ukrene kao... U metro, i mi, ja vidim neke dve ribe, kao... Vidim piju piće, znaš. I ja njima kažem, rekao, ajde, rekao, idete negdje u klub, rekao, gdje da idemo, rekao, na tvoj sami, znaš. Gdje da idemo, imate neku ideju, znaš, kao, i tad sam prvi put išla u nebe. Kao, idemo u taj neki klub nebe, kao. I oni, kao ćete s nama, rekao, hoćemo, znaš. Kao. I mi krenuli sa njima. Mi sedeli tamo, ja častila konobara, ono... Kažem, ovaj je otvorio se. Gdje će sedeš? Evo, tamo je.